Nadam se da se vidimo u 2023. Ja prizivam. Što prodaješ Q3? Pa šta će mi Q3 da bi tu deca, ne znam, BMW 440L. BMW 440L. Ljudi, šta mu znači 440L? Pa Simi, to ti je da ide na struju. 440L, brate. Ne znam, ljudi, nema taj BMW 440L. Nema, brate, da se prikaže. Ajmo, brate, još 200 lajkova do 5K. Možemo, ljudi moji, da pređemo tih 5000 lajkova brzinski i to je to. Porsche Panamera. E, ljudi, gledajte sad ovaj auto. Zamolio bih sve vas, vi se više razumete u mene u auto, ja nemam pojma. Da li je ovo dobar auto? Jer sam čuo, brate, da u ova auto ubacuju Renault motore. Da li je, ljudi, to istina? Da li je ovo dobar auto? Evo, na primjer, ovako nešto. Samo da nađem neki, neki model koji mi su onako lep, onako. Na primjer, koji je od 2017. Evo, na primjer, ovako nešto. Ljudi, ovo se sviđa ovako nešto. Aj, glasajte, braću moje. Malo mi zadnja strana... A dobar je, ali znaš, nekako mi ono... Šta mislite, ljudi? Evo, ali 80.000 registracija, to nisam ni provalio. 85.000 registracija. Što je tako skupa? Simi, zato što je 2.0, 2.2. 170 konja, 80.000 registracija. Aj, dobro, neću da sam stipsa. Evo, ljudi, da li vam se sviđa ovako neki auto? Kaže, fuj. Brate, onako, jebem li ga. Nije loš. Nekako je čudan malo materijalno. Nemam pojma kako to da kažem. Ko, znaš, Mercedes džipovi su mi tek dobri ono od 50-60.000. Volan mi se sviđa, iskreno. Volan je dobar. Ali unutra, brate, zašto Mercedes pravi ovakve glupe aute? Mislim, ovako unutra da bude cringe. Gle ovo. Ovaj displej mi je najgori na svetu. Znači, ovaj displej kad vidim, povraća mi se. Alcantara kao neka. Ne sam ljudi, a? Loše. Kupi GLC, kupe. Mercedes Q3 s AliExpressa. Bukvalno, brate. Ovo je bolje Q3 nego ovaj. A gdje je bolje kod 3? Ok, Mešić, hvala na subscribe. Ajmo, braćo, još 100 lajka do petka i još malo idemo na 200.000 subscribe. Ko se subscribe-uje sad, znači kliknite ljudi crveno dugme, subscribe, dobija pozdrav. E, ovako nešto, ljudi moji, gledajte sad ovo. Da li vam se ovako nešto moj... E, čekaj. A ne ovaj, ljudi, gledajte sad ovaj. Ovaj se meni mnogo sviđa. Gledajte sad ovaj. A što ovaj slik? Ovaj ubacio paint slike. Ljudi, pogledajte ovaj auto. E, ovako nešto. Da li vam se ovako nešto sviđa? Aj, glasajte da ne, baš me zanima vaše mišljenje. Simi, sačeka do godine, sakupi više para. Ma, vrate, opet ne bi dao za drugi auto 60.000 evra ili 50. Brate, to mi je puno, ono. Mislim, jeste kao, naš, kao napravit ću ja kontent s njim i sve. Vidjet ću ko mašine. Ovo je mnogo lepši, vidiš, brate. Evo, 87% ljudi glasalo za da. Vidiš, ljudima je mnogo lepši ovaj auto. 300 puta je lepši. Znači, isto je GLC. Pazite, ljudi moji, isto GLC. Samo što, brate, ovaj auto je kupe, valjda. GLC kupe. Ili nije? Ne znam. Viš, pogledajte razliku. Mnogo je lepši ovaj, guzica lepa da ga udariš jednom. Pogledaj koliko je lepši auto, brate. Mama, ja sam mašina. Ljudi, da li vidite mene u ovom auto? Ili me vidite u... Ili me vidite u Fiatu. A Fiat ekstra auto, čemu hate? Evo, viš, unutra je isto ono malo slom. Ali jebi ga, znaš. Ne sam, brate. Spolja je brutalan. Muđu vidimo, kaže. Ljudi, spolja je brutalan. Znači, da biramo auto do 40k. Ne sam. Dejan Juznović, hvala na subscribe. Nikola Đole, hvala puno. Arnel, hvala puno. Ajmo, braćo, svi udarite like. Idemo na 6000 like. Unutra slabo. Unutra je top, šta kenjaš? Ne znam, pa brate, šta kenja? Meni unutra onako. Nije toliko loše. Malo je bolje. Ali ne znam, ljudi, kako se vama čini ovako unutra? A, ljudi moji, volan je čist, lik nosi super dry čarape. To je s papučeve. Unutra, A ovo je menjač? Sad će svi da me napadnu, nije to menjač, to je... Šta znam, ljudi, a? Što nije upalio display da vidim kakav je? Ovo mi je prelep auto, brat. Znači, ja bukvalno vidim sebi u ovom autu, ali samo što, ne, skupi malo, 40.000 evra. 90.000 registracija, 200 konja, taman, liči na moj bog. Ne znam, ljudi, moj GLC, ovaj mi se iskreno sviđa. Kaže, imaš bolji. Koji će tebi kurac bolji auto od Q3 kad je auto ozbiljan za tebe? Ne razumem, brate, ne mi. Pa, brate, ja kupujem auto najviše zbog YouTube-a, ja, brate, da...
da se na primjer bavim programiranjem, šta bi uzeo, bi jedan auto, furo bi ga dugo, nego ovako, brate, ono, content zjebancija i to. A i ono, što da ne. Land Rover, ljudi moji, gledajte sad ovo, znači dosta vas kaže Range Rover, Ecuarge, Sport, i koji ste ljudi još rekli, autor biografija. Znači ljudi, aj recite iskreno koji je najbolji od ovih. Stavit ćemo godište 2015. Ajmo ljudi da vidimo. Hvala ljudi puno na donacijama i subscriberima, stvarno je puno subscribera došlo, jebote. Stvarno, respekt, brate. Desi Spaks! E ljudi, gledajte sad ovo na primjer. Na primjer, brate, ovaj auto. 2015. godište, znači Range Rover Sport HSE. Šta mu znači HSE? HSE. Hybrid se... 2015. godište. Koliko registracija? 1000 evra. Pa nisam oboleo. 1000 evra da dam na auto, da ga samo da ga registrujem. A šta da mi se pokvari antena neka? 5 kapis ili malo napora. Tako je, brate moj. Idemo na 7000 lajkova, braću. Ajde oborimo balkanski rekord, braće moja. Ajmo da oborimo balkanski rekord da bude 7000 lajkova za sat vremena. A to je kao balkanski. Pazi, Range Rover mi je ekstra auto, iskreno. Ja sam, ako je biznis, ako je za biznis, onda ok. Objasnio si Nemi, da, to jeste istina. Ali ono, brate. Meni je ovo ekstra auto. Meni je ovo ekstra auto. 33.000 evra. Šta misli ljudi o ovom auto? Kaže, do jaja auto uzime GLC brzo. Šta vama ljudi lepše unutra? Gledajte sad ovo, ajmo da upoređujemo malo unutra. Pošto stvarno, primetili ste da je meni stvarno unutra bitno da izgleda. A ja kupio Q3 unutra rip. Koji je, brati, auto vama lepši unutra? Samo sekund. Range ili GLC ovaj što sam pokazao? Samo sekund, ljudi, da nađem neku lepu sliku. Evo, da vidimo razliku. Šta mislite, ljudi, šta je vama lepše? Aj, stavit ću glasanje. Ko je, dobro. Ajmo, braću, još 600 lajkova do 6000. Da li možemo? Brate, skupo je za tvoj budžet. Pa i dobro, jeste, to si u pravu. Koji je, ljudi, vama lepši unutra? Čekaj samo da stavim glasanje. GLC ili Range? Pošto dosta ljudi kaže Range i unutra krš. Jeste malo unutra krš Range. Ne znaš ko pije, ko vodu nosi. Šta je ovo unutra? Koje su aplikacije? Flappy Bird. Šta je, ljudi, vama lepše? GLC unutra ili ovaj? Ovaj mi, brate, malo kritičan nekako unutra. Gledaj ovo. Ostrvo Alanja. Užas. Užas. Čemu užas? Ali čemu užas? Zemljam se, ja malo uveličavam stvari, znači nije užas. Sve to, svaki auto je super na svoj način, osim onog... Fijata nekog, ne znam kako se zove. Onaj, bre, ko krinđerski auto, ono, vreća duvana. Okej, ljudi moji, i da pogledamo za kraj Mercedes ML. Znači, ML je, brate, za dede, brate, koje puše tompus i koje, ono, imaju penziju opasno. Znači, nije za mene ML, brate. Čuj ja da kupim ML-a. Ne ide sim i ML. 250, dobro. 250 ML. Aj, stavit ćemo godište bar 14. Jurica! Ajmo! Kokongo! Taman liči na moj bog! Jurice, hvala puno na 3 evra, brate. Pogledaj BMW 640-2016 godište. Ne znam, brate, vidjet ćemo. Ajmo, ljudi moji, idemo na 6000 lajkova što pre. Range je bolje, kvalitetniji, delovi jeftiniji. Ozbiljno ti kažem, to je što ozbiljno te pitam, to sam te da kažem. ML 26.000 evra, šta ljudi mislite o ome auto? Idemo danas na 13.000 evra. Da, jebo ti još od 90 evra nam fali, GG brate, GG stvarno. Znači ljudi, kad budemo došli, neko će reći si mi nemoj prizivati, hoću. Kad budemo došli na 20.000 evra kupuje moj novi auto i to je to. ML brate, da vidimo ML. Ne znam brate, nije ovo auto za mene. Ovo je za ne... To mi kaže samo, ovdje euforije. Pula, bis Rolls Royce. Puna, crna kokongo. Dupla, puna, kroz prostor. Taman, liči na moj bog. Kaže, brat Strale, Range Rover Sport, ali kao digitalna tabla, već je display za iste pare. Ajde, brate, da pogledamo, znači ljudi, Range Rover kao unutra koji je lepši. Kao, bolja digitalna tabla i to. Sport Visual. Znam nekako kako se zove... Ali dobro, to je sport. Kako se zove, na primjer, ko što je S-Line kod Audija? Kako se to zove kod Range-a? Sport ili HS? Šta ja gledam auto 60.000, sam ja oboleo. 46k, puno je, brate. Do 30. Kako se to zove? Nikad ne znam. Aj, promeni boju za donacije, Smorilova. Boju, kaže. Boju, aha, s boje, ja mislim pesma. Boju za donacije, može, brate, menjat ćemo. HS-a. Hyundai. A niko ne zna, neš jače.
Evo da vidimo ovaj ček. A skup jebem li mu mamu raspalu 43.000 evra da dam. Na šta? Na šta da dam 43.000? Gle ovo. Vrapci mi unutra. Užas. Ja mnogo hejtam auto, zašto se ljudi pale na hejt, pa onda... E, brate, da. Ovo je, ljudi, već digitalno sve. Jel' tako, braćo moja? A k***a? A nije, to je to. Ali opet, brate, gled ti ovo. Lepši... A ne... Ali, znaš šta je fora kod Range Rovera? Ko da si u kuću ušao? Ko da si ušao u nečiju kuću? Nekako je mnogo... Znaš, ogromno je sve. Vidu, ovdje staviš noge, ovdje spavaš, ovdje glavu staviš. A gle, Mercedes nekako malo je nekako, a? Mnogo je veći Range Rover, ljudi, ali to je istina. Volan očaj. Ma da, volan je... Pogledaj ti Mercedesov volan i pogledaj ovo. Šta je ovo? Ko od bika volan, ne razumem. Ba, užas, užas, katastrofa. Ajmo, hejtite me. Znaš, jače. Ajmo, braću, još 500 lajkova do 6K. Da li možemo iste sekunde da prebacimo 6K lajkova? Ajmo, braću, stvarno, znači na 6K... Ne, evo, 5600, već 5700, bravo. Ajmo, 5800, bravo, ljudi moji. 5900, bravo. 6K, bravo. Pitaj Nugu. Ne znam, brate, ovaj, kak se zove. Strale, hvala puno na 2 evra. Jurica, hvala puno na 3 evra, brate. Pogledaj, BMW 640 2016. godište. E, pa danas, ljudi, nismo uopšte... Beke! Danas nismo gledali ovaj... Puna, crna ko Kongo. Dupla, puna, kroz prostor. Taman, liči na moj bog. Ljudi, Jurica kaže, pogledaj BMW 640, danas mi ljudi nismo gledali BMW, tako da, ajde da pogledamo BMW 640 2016. godište. Ajde da vidimo, brate moj. Pa ne postoji, majmune. Šta me vriđaš, brate? Ne postojiš BMW 640 na oglasima. Evo, 2015. A znam za ovaj auto. 2013, 2015, 2014. Ovo moje kuće, 2014. Ali je dobar auto, ljudi moji. Pa uopšte nije loš auto. A čemu te reakcije? Vidi ovo, ko zmija. To mi kaže samo, može ofurljive. Pula, pisrojs, rojs. Puna, crna ko Kongo. Dupla, puna. Ovo je dobar auto, a? Taman, liči na moj bog. Pogled kako izgleda ovo jebote led. Ja, šta je ovo? Kada da me gleda da hoće burek da mu kupim. A dođe lik i slika mi, brate, u neku radnju gdje izgleda sve dobro. Pa, brate, ovo da izvadiš na ulicu. A zemam se, ljudi moji. Ali viš, pametan lik, donese auto, brate, gdje lepo izgleda. Sija. Unutra, brate, Leskovac. A zemam se, ljudi moji, pozdrav za Leskovac, zezam se malo. Nije loš. Menjaš, dobro. Lečim depresiju u ovom autu, brate. Kako se ljudi vama čini ovaj auto? Nije loš, a BMW? Sviđa mi se BMW što brate, drugačiji izgled od svih. Znaš, nekako je drugačiji. Pa i drugačija mu registracija, 130.000 dinara registracija. Dobar, ja? Koliko je prešao? 200.000. Znaš da nije prešao 200.000, nego je prešao 350. Jurice, hvala puno na 5 evra. Ja ga uzimam iduću godinu auto i avion. Svaka čast Jurice. Znači, Jurica Flexa. Hvala puno, brate, na 5 evra. Što mislite ljudi o ovome auto, a? A iskreno, sad ćemo da stavimo glasanje. Ovaj auto... Ne volim ja nešto BMW. Puna kroz prostor, taman liči na moj bog. Ne znam, ja ljudi nešto, nemojte me hejtovati, ja nešto ne volim BMW. Od malena sam volao Mercedesa, znači ono, brate, kad sam se rodio, od druga ćale kupio Mercedesa, brate, onaj stari Mercedes, znate svi. I onda sam uvijek volao Mercedesa. BMW nikad nešto nisam puno volao. Ne kažem da su loši, brate. Ekstra su BMW auti. I baš je šmekerski auto i narkomanski i sve. Ali, brate... Narkomanski? Čemu narkomanski, brate? Evo, brate, još 100 lajkova do 6K! Pula, pistrojc!